dobrodošli u vlog. Posle 100 godina ja sam krenula ovaj vlog da snijem pa negde sredinom jula kada smo se vratili iz Madrida, tako da ćete vidjeti neke stare snimke kada sam sređivala kupatilo i sve stvari. Međutim, gledali ste vjerojatno prethodno dva videa Nerešena ubistva i Girl Talk, tu sam vam rekla da malo snijem, malo ne snijem i tako u krug, ali vraćamo se na nedeljne vlogove. Tako da dobrodošli, prvo ću u ovom videu pokazati par nekih zanimljivih recepata, nešto što sam često pravila, s obzirom na to da avgust, sem Crne Gore koju nisam snimala, uglavnom smo bili u Beogradu. Tako da ćete to vidjeti u ovom videu i možemo onda da krenemo. Mi smo došli iz Madrida s 80 kila stvari i to bez šale stvarno. Dobri stvari što se tiče odjeće, stvari za trening, patika i tako dalje, jer nismo trenutno to donosimo u Beogradu, Madrid, Beograd, Madrid, sve to, ja nemam pojma gde se ide. Isto tako treba se vratiti normalno, hoću se ošišam, hoću da uradim preliv, treba da uradim nokte, znači sad sam ono na nuli što se svega tiče. A ništa, sad se spuštam ovdje dole da vidite koji je ovdje haos. I evo ga, ovako sad ovdje ima sve svašta, da vidite će razumeti. Ovo ništa za sad još uvijek nije sređeno. I ovaj tu deo isto treba da se sredi. Vidite ovdje stvari sve na pod, ovdje su dodatni neseseri. Tako da idem tu da sređeno mi bude što praktičnije. A isto tako želim i da organizujem ceo ovaj deo, da mi nekako sve bude na dohvat ruki, da lepo podelim maske za lice, ne znam, deo za kosu i tako dalje. Ups, tako da idem da se bacim na to. U kuhinji je ludilo, zato što snimam ninja krimi sladolede, tako da ovdje nema čega, nema uglavnom osnovnih sastojci za naredne videe. A na meni je sad red da organizujem 600 nekih šolja, ovih stvari isto koje smo donali. I također, ne znam da li da vidim da ove kese u kojima su, na primjer, čajevi, tako to organizujem po nekim kutijama, jer ne znam koliko će mi budući biti praktično da mi sve stoje ovako u kesama. I isto tako, danas mi je plan da pravim onu pisu skarfiola, zato što mi je bila predobra prošli put. Jako se lako pravi, evo ga sad karfijol ovdje u vodima. Pod hitno moram da kupim ovaj novi secko, ne može da se secka u blenderu, ne ispadne kako treba. Uglavnom imam ovaj ultra mali, ovo seckanje traje 100 sati, mora ovako da se razdvaja. Uglavnom ovo se izmiksa i mislim da ću dodati 4 jajeta i stavi se da se peče i to je to posle dodati dodatke. Meni je stvarno dobar ukus, osjeća se kao karfijol, ali mislim ako nije da ga baš mrzite, mislim da će vam biti sasvim okej. Uglavnom ovako otprilike treba da izgleda tekstura. Ja sad, zato što je ovo malo, ovaj proces traje predugo, a dodajem samo jaje unutra, dodajem so i to je to. Salgo a caminar al sol por nuestro lago. Baza izgleda ovako i ide da se peče neki 20 minuta. Ovo sam inače kupila u Ikeji pre 100 godine i nikad nisam iskoristila, tako da sad je došao red na to. Uglavnom, ostalo mi je, već sam napravila dve pice i ovo mi je ostalo, čak možda je ovo veliko. Imam i ovo manje, možda je to bolje. Iskreno, predobro. Ostalo je ovo da imam sutra za doručak. Svi će vam reći, nemojte staviti ketchup, stavite pelet. Lepše mi je ovako. E, nekako manje se onda osjeća karfiol. Uglavnom na jednu picu stavljam običan gouda sir ili tako nešto, ne znam sad tačno koji je. A na ovaj drugi stavljam onaj mama's pizza kao veganski sir. I ovako sad ide na 5 minuta koliko da se zapeku. I ta-la-la, gotova pizza i ovdje smo sad da pogledamo posljednje dvije epizode Blacklist serije. Dobro jutro, danas sam započela s ovim sokom od celera. Nije uopšte lep, ali idemo na neke zdravije dane. Inače je ovaj malac kod mene, ja ga tu spavim. Mislim je sva kao tiha i da sam ne spava. Cilji su mi razni proizvodi, neke sam snimila za story i to ću vam pokazati kasnije. Pravim smoothie za doručak. Htjela sam onaj metal detox, međutim niti imam borovnice, niti još dva sastojka, tako da neke sastojke ćemo iskoristiti odatle. I par minuta kasnije, ovo je boja. Upa, fino miriš. Nezgodna ova spirulina jer kada preterate sa njom, stvarno sve bude katastrofa. Ok, je i ukus, tako da ništa, danas će mi ovo biti doručak. Inače sam kupila ove nokte u DM-u, mislim, ako bi ih nosila napolje, sigurno bi mi se odlepili, jer su ovi kao sami lepi, ću vam pokazati, znači skinete ovu kao foliju, on se zalepi i uradila sam ih samo na levoj ruci kako bih mogla da snimam, a da ne budu oni moji kratki, ružni nokti. Ovdje snimam sladolede, sad je na redu sladoled od Noblica koji se zaleđuje, tako da sutra nastavljam da snimam. A ovdje sam uzela da prespem ove ovsene iz ovoga, kako bih ovdje ubacila spirulinu, jer cijela kuhinja bude u zelenom prahu. Inače, oni smo ti bio predobar. Vidite po kesi ovo zeleno, tako da nisam sve da prebacim.
stigao mi upravo paket iz Ikea. Uglavnom stigli su organizatori. Svašta nešto. Izvolite ovo igračku. Htio bi da si igraš sada. Čim ja sednem, on misli da je to vreme za igru. Ja kao radnja cipelica, svi vidite šta si me naručila. Šta te gledaš, ti ništa za tebe? Jo! Ovo su oni organizatori cipela i znači naručila sam ih, ne znam, 16, 17, ne znam koliko ovde ima. Da bih organizovala ceo cipelarnik jer imam previše cipela, bukvalno nenormalno. A cijela fora je, znači kako vam ovako, ovako ovo stoji. Ubacite ovde samo što bacujete patiku, jednu ovde. Jedno ovde iskreno manje mesta zauzima, šta bi ti? Manje mesta zauzima, tako da jako mi praktično, pritom se na lome patike, što mi je bilo bitno. Uzela sam kese za zamrzivač jer su mi najbolje ove zike. Čovečan, ju nisam ovo da je ovo liki. Uzela sam jedan tiganj, ja nisam ni gledala. Dobro, jeste iz indukcijenu, pa ćemo da vidimo. Htjela sam da imam jedan zdravi tiganj koji nema nikakve namaze i to. Vidjet ćemo koliko će mi se i kako sve lepiti, ali nema veze. Htjela sam jedan svakako da isprobam. Nije to bolo se neću opet nama. Onda sam uzela jedna 600 fingera, zato što smo donali tonu stvari iz Madrida i prosto, ja ne znam gde ću više sa tim. Tako da smo uzeli 30 offingera. Poslednje stvari, još offingera, s tim što su ovi za pantalone ili za suknje i to. Čekaj, voćka, gdje ćeš, gdje bi si ti bio kutil? I još jedna stvar jeste organizator za ovu jednu policu koju imam na umu, vidjet ćemo kako će tu izgledati tamo, uglavnom ovako izgleda, otpakovat ćemo ga zajedno, samo da je ovo zatvorim. Pravim smuti ujutru, stavila sam spirulinu, bananu, čak sam bacila i krušku, polen i laneno seme. Tako mi se trenutno prije, mi ujutru prevruću i ne mogu ništa komplikovanije, tako da, eto, jedan smoothie. I da-da-da! Čak mi je slatko ovako ispao, neka zelenkasto plava boja. Ovih dana mi je sve malo zbrda zdola sa vlogovima, ali pokušavam da izbacim što više gluten. Tako da sam uzela da napravim kao neku vrstu hleba, bila ideja da budu tortilje, nisam pravila pre neki dan i bilo je predobro. Međutim, sada isprobavam sa ovim brašnom, koristim ovaj Bosch Mom i to mi je bukvalno najbolja stvar u kućini. Ovde se peče i bukvalno pri samom kraju, ne znam koliko se baš vidi. A evo ih tortilje, do duša, ajde, ova je prenoćila u frižider, ali su bile predobre od integralnog brašna. I pojeli smo humus koji sam pravila, tako da sada želim da to uradim ponovo, s tim što ću to raditi kasnije, pa ću snimiti kako se pravi, zato što je prelako, bukvalno su vam dva najpotrebnije sastojka, sve drugo imate sigurno kod kuće, to pravimo kasnije. Jedan 3 sata kasnije sam se ja setila da vam snimim ovaj hleb. Uglavnom, iznutra je ovo stvarno mekano, sad to ne možete ni da vidite, međutim spolja bi mogao manje da se peče i eventualno bi trebalo da se ubacili svež kvasac, čisto da bi bio veći hleb, a stvarno bi bio okej, evo vidite, polja ispod pola. E, a pravila sam isto i humus, s tim što sam to snimala za Reels ili TikTok, sad vidim da ovo nisam lepo stvarno, uglavnom pravila sam sa kao alavom paprikom i tamo mi je inače jedna miso pasta i ultra, sad koristim ove sve staklene za sve živo, zato što jedino tako budem sigurna da se apsolutno sve pojede. Evo, ako sam se vratila ja sa početka, da vam pokažem jednu stvar. Mislim, možda ste vidjeli kod mene, ne znam da li je već izašlo na Instagramu Reels za onaj mali ili mini makarun kao makarun s UV lampu i moram da vam pokažem. Mislim, na duši ja sad imam na ovoj džuruci, nemam nokte, na ovoj imam zato što sam isprobala i toliko je dobro kada sa jednim lakom vi bukvalno dobijete sve, nema 1000 koraka, nego kao to i sad imam urednu i lepu ovu ruku. Zapravo, što sam ih htjela vam ovdje da pokažem? Ovo je stvar koju sam ja naručila sa Amazona pre 100 godina, možda je neko i video, ne znam da li sam prikazivala, mouth tape. Znači, ko god je na TikToku, sigurno vam je 1000 puta izašlo ono da, joj sad idem da mi je ovdje malo haos, sigurno vam je izašlo na TikToku da mnogo se zdravije spava kada su nam zatvorena usta, mi prosto nismo toga svesni kada spavamo, međutim, ja sam počela da kada se ujutro budim da suvo mi je grlo, osjećam se ne bolesno, ali kao vidim da nešto nije okej, i onda, iako malo izgledate kao ludak, znači, evo, vidi se ovdje, par noći sam probala i stvarno mnogo dobra stvar. Ili je to kao efekt, ono placebo efekt i nije to tako, nisam sigurna. Update koji nikome nije potreban jeste da sam dobila i protezu koju treba da nosim, koju bih trebala da nosim noću. To je ona klasična, ona providna. Međutim, ja ne da nemam naviku, nego meni to je toliko neodobno da stvarno ne znam što ću da radim sa tim, a to je zato što
valjda u toku noći stiskam vilicu, nego meni još uvijek nije jasno da je utvrdim da li ja stiskam vilicu i tako grebim svoje zube, ili ja držim otvorena usta i tako onda boli grebim. Da ne držim više, pokazit ću malo hranu, trebalo bi da idem do galerije da pokupim sve neke stvari, toliko imam rođendana sad u septembru, da ne znam ko šta radi, ja idem i kupujem poklone, tako da i to treba da se radi narednih dana, ali gledat ću da ovaj vlog bude onako što duži i da dobijete zapravo na svake dve nedelje, da kažem, neki vlog koji će objediniti svašta nešto zanimljivo. Evo ako, prethodnih dana ko šta radi, ja sam išla na rođendan, ujedno sam se ispekla, znači ova mala stvar, mene toliko, mislim stvar, kao ožiljak, toliko me peče i boli kad god pomerim ruku. Inače, radila sam sama sebi manikir, isprobavam i dalje lampu, različite boje i tako to. Uglavnom, jako mi sviđa. Inače, nikad ne nosim crveno, ali sam sad kao isprobala bude mat. Uglavnom, zašto ja vama ovdje baš to snijam? Htjela sam da vam pokažem neke proizvode koje sam dobila od The Body Shopa. Ima ih dosta, tako da ću ukratko za sada da vam pokažem, jer sam ja izabrala banana kolekciju da isprobam za kosu. Ovdje imamo kolekciju ulje čajevca ili tea tree, gdje imamo razne proizvode. Maskicu sam već isprobala, ona je mi je okupacila. Inače, ovo sve avokado je deo ovog seta gdje vi zapravo dobijete i neseser, to je ovo, ovo vidjet ćete sve tu. I također vitamin C kolekcija, znači ovo sad stiže u setu. A ja sam pored toga uzela kremicu, serum. Nisam znala da ovo postoji u Body Shopu, inače bih definitivno ovo ranije kupila. Imam ova jumbo pakovanja, koje su 750 ml kao gel za tuširanje. Uzela sam ovaj moringa. Mislim da ima 3 mirisa, nisam sad sigurna, ali jedva čekam da ovo sve isprobam i javljam utiske kroz neke od vlogova. Ovdje mi je sad trenutno haos s različitim paketima, ali možda ste vidjeli na Instagramu. Milka trenutno ima aktivnu nagradnu igru gdje vi glasate za svoj omiljeni ukus. Neke su mi ostale da su neotvorene, sad to gledam. Uglavnom, pogledajte baš na Instagramu, sigurno je do sad izašao Reels, tako da ovih dana to što radi mi jedemo čokolade. I također mi je stigao poklon od Maybellina, Koža moja super moć, u kom se nalazi, mislim da ovo ranije nije postalo, sad nisam sigurna, ali Super Stay Skin Tint koji sadrži vitamin C. Iskreno, jako mi je cool što sad sve češće i češće nekako miksujemo i skincare i šminkor, nekako i meni to više ima smisla. Tokom videa se u nekom trenutku vidjela su dopera i znači mrzim kada mi se vide onako bočice ovog deterđenta, šampona za ruke i tako to, tako da sam ja mislim ovo kupila da li u Jisku, nisam više ni sigurna. Doduše, ja sam ovo kupila u fazonu ajde privremeno za sad, međutim sviđa mi se kako izgleda kao obično, ali mi makar ovdje nije haos, tako da to izgleda tako. Znači, pošto ja primećam sve sitnice, znači ovdje smo u kuhinji, menjali smo sad silikon na ovom ovdje delu. Šta sam ja rekla, silikon? Silikon na ovom ovdje delu, zato što kad snimam sad je mnogo, mnogo lepši, iako to vjerojatno niko ne vidi, ali to su neke sitnice koje, eto, na šta je otišlo otprilike 5 sati da bi se skinuo stari, onda smo grešno stavili bijeli i tako u krug, da vam sad ne objašnjam. Ali jako mi sad lepo taj tu delić. I za kraj morate vidjeti ovo. Uglavnom, nisam baš sve komplet sredila. Jako mi nervira što ove nalepnice iz IKEA mi se odlepljuju ovdje. Ali, hoću da napravim svoj station kao gdje imam sve što mi je potrebno za smoothie, za kada pravim recimo salatu pa mi to ide lanano seme, semenke, susam i tako dalje. I mnogo mi je praktično što je ovako u fioci idealne veličine. Znači, ovo sam uzela u okovu ove. Sam da imam već sada, to je onaj brand 5 up, nisam sigurna. U svakom slučaju izgleda ovako. Sad, moglo bi da stane i ovdje jedan red, taj tu deo moram da sredim, tu mi inače stoji kolagen. Ovo sam sad pila prethodnih mjesec dana, ostale su mi još svega dve kesice i stvarno mi je super. Međutim, ne volim da ga pijem samog, uglavnom ga pijem u okviru smutija i kažem, tu mi je sve što inače stavljam, ove dve su ostale još prazne da vidim šta ću da ubacim. A ove ovdje neoznačene, pa te su vam ono guilty pleasure da imate plazmu u komadićima, plazmu u mlevenu i ovdje čokolada. To je otprilike ili za neke ono ovsene ili za sladoled. Tako da mnogo mi se sviđa kako na kraju ovo sve ispalo. Inače, u ovom videu definitivno je bilo milion različitih proizvoda, međutim moram da vam pokažem ovu kremicu Eridan sa početka, jer sam počela da je koristim. Jako mi je lepa, jako mi se sviđa što nije teška tekstura na licu. Jako mi je drago što testiram naš brand. Uglavnom, za sad sam probala ovo. I da, moram da vam pokažem letnji favorit. I ovaj kolagen booster koji sam nosila sa sobom na more i odlične stvari. Ja sam samo išla ovo prskala na lice, uglavnom kolagen booster, face toning mist, jako dobra stvar. Da ovaj vlog ne sačeka vlogmas, ja ću ga izbaciti sada, iako mi je bio plan da vam još svašta nešto pokažem, da traje 45 minuta, još 100 holova različitih itd. Ovdje ćemo ga prekinuti, da bi sljedeći video bio girl talk, zatim
svašta nešto zanimljivo, želim da testiramo neke nove proizvode. Vidjeli ste tokom videa, sam vam ostavljala usput šta sam sve novo kupovala, šta sam nešto naručila, čekam svašta nešto da mi stigne. Tako da, bit će zanimljivog kontenta ili ti sadržaje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj vlog malo zbrda zdola i vidimo se pa već za dva dana sa novim videom. Ćao ljudi!